Budi novi šampion Srbije u klađenju. 20 dnevnih zadataka. Dete pa ne kupujem, a i nešto nebitno. Stvari ne da tošim neko izvjeta. Ne neke gluposti. Danas sam otvarao tri kako zove u Stample Guide od 35, dobio sam se od 70 u besplatnom 5 i kako zove dobio sam plavog demona i pandu duksu. To se znam pravo njihovo ime, ne znam. Ako primećujete da čupim, znači da se otkrivim to gore da nekako namontiram da vam gore. Jej. 4-3, znači ne vodim 3. Matching star, blue. Ništa. Gazda daš preko linije. No, ne, inače, gazda. Ono, ti. Kako je pravi. Isto, nego je tim. Ovo, gledam, sam se li gledaju. No, nije tim to nešto. Sigurno baš, pošto... Nisam ludi. Izvinite, očekujte. Znači, nema da se baš dobro ne možeš. Budi novi šampion Srbije u klađenju. 20 dnevnih zadataka. Kada još sam stavio da sam na kanalu, nema to puno, nema to baš ništa ne košta. Nekog možda neko je den. Znači, sad neću da... Ja, kako se ovo je ništa još, ovo je posljedno. Dobro sam da snimim, opet vratio sam se posle nekog vremena u fazi snimanja, ali ništa srećnije. Pošto nimam ja ništa posljedno. Dok ja bilo zabijem, ali opet svi spočetka radim kada se ono pojavi, onaj kruk koji se vrti. Ću uskloniti ovdje, bude lakše. Opac. Ne idu onda, drugo. Dobre. Ne, opet reklama. Jej. Smo završili, takac, vidim što sam dobio paketu za kopačke. I za kosu malo, kosu ne menjam, tako sam napravio i tako sam dobio. Sam dresovan. I da igram za Grčku, inače ne igram za Srbiju, pošto ja sam bio u Grčkoj i da sam instalirao Srbija bi igrao za Srbiju, ali i moram igrao za Grčku, dakle da, ali opet to mi napravi toliki problem. Opet sam, tamo mi je bilo stvarno u Grčkoj, fuuu. Ali malo vode preslano, napio sam se 20 litara.
vode. Jer razmišljam, ono sam kad ću vode izbacit. Ali nikad ne uspijem. Zašto, M se me... Umoran, M, nemam mozga, pošto, kako zove, ja tu nešto sad da puno ne prepirem. No, sad nešto tu radim. E, ljudi, kako je meni to, sad ću mi malo nevjetno. Tako da... Ljudi, to je to sa ovim videom. Lajkujte se, subscribe-ujte se na moj kanal i pozdravljam.